Šta je to bravo što je on, što je Bilal polio Maricu? Jel si ti dalje ljubomorna? Što je potrebe da budem ljubomorna, da budem, na šta da budem ljubomorna? Što je spavala, što je razvela čoveka, pa je spavala sa njegovim prijateljem, pored njega u izolaciji. Ja na to, to mi je ispod časti, ja ne mogu da budem ljubomorna na takve stvari. To, ja zaista bi me bilo sramota kada bi bila ljubomorna na ovo. Ja ne znam ko može da bude ljubomorna. Naravno da sam tema, ne, ne, pa ćete vi da budete tema pored mene žive. Kada si ti u pitanju, stvarno ne želim da budem tema. Ako trebam da budem tema sa takvim prekid tebe neću biti. Ti glavu, ali on konstantno ima da priča o mojim operacijama. Imaš nešto, svrve mi sve. Čija je to glava? Ne, to je glava. Vratite glavu, Maji Marije.